Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak vezan za površinu i za zapremenu valjka. U zadatku imamo površinu osnove valjka da je 36 pi centimetara kvadratnih, dakle površina osnove je B, to je 36 pi centimetara kvadratnih. I imamo površinu omotača, to označavamo s M, da je jednako 120 pi centimetara kvadratnih. Potrebno je da nađemo poluprečnik, dakle malo r je jednako znak pitanja. Potrebno je da nađemo visinu, to je veliko h, i da nađemo površinu i zapreminu. Dakle, mi imamo neki valjak, ja ću sad nabrzaka da skiciram jedan valjak. Obavezno kad vam dolaze zadaci sa valjkom, skicirajte valjak. Imamo recimo da nam je data baza. To je, šta je naša baza? Baza je krug. Dakle, površina baze se dobija kao površina kruga, odnosno to je jednako r na kvadrat pi. Mi možemo ovo i ovo ovdje da izjednačimo, tako da će meni r na kvadrat pi, odnosno baza, će biti jednaka 36 pi centimetara kvadratnih. Možemo pi i pi da skratimo, dobit ćemo da je r na kvadrat jednako 36 centimetara na kvadrat. Sad ćemo to da korenujemo, dakle r će biti jednako koren iz 36 centimetara na kvadrat. R će biti jednako koren iz 36 je 6, koren iz centimetar na kvadrat je običan centimetar, dakle dobili smo koliki nam je poluprečnik. Ajmo sada da dobijemo visinu. Visinu možemo da dobijemo iz omotača. Koja je formula za omotač valjka? Formula je m jednako 2 puta r puta pi i puta h. I onda izjednačimo ovu formulu omotača s ovim podatkom ovdje. Dakle, imat ćemo da je 2 puta r puta pi puta h jednako 120 pi centimetara kvadratnih. Možemo skratimo pi pi i možemo r da zamenimo ovdje. Dakle, imamo da je r po ovom prethodnom delu zadatka jednako šestici. Dakle, to će biti 2 puta 6 puta h da je jednako 120 centimetara na kvadrat. Ovo je bilo, da kažem, 6 cm, pa može se skrati taj centimetar i ovaj kvadrat. 2 puta 6 je 12, dakle imat ćemo da je 12 puta h jednako 120 cm. 12 i 120 može se skrati sa 12, ovdje će ostati 1, ovdje 10. Dakle, dobit ćemo da je 1 puta h, odnosno 1 puta h je, kao da smo napisali samo h, jednako 10 cm. Dobili smo koliko je h, dobili smo koliko je r. Ajmo sada da nađemo površinu i zapremenu. Površinu možemo veoma lako da nađemo jer je površina jednaka zbiru dve baze i jednog omotača. Imamo date baze, baza nam je 36, dakle bit će 2 puta 36 pi centimetara kvadratnih. Evo je taj podatak vezan za bazu, plus omotač nam je 120 pi centimetara kvadratnih. Pa i to nam je dato u zadatku, dakle površina jednaka 2 puta 36 je 72, dakle 72 pi centimetara kvadratnih plus 120 pi centimetara kvadratnih. I sad samo to saberemo, 72 plus 120 je 192 pi centimetara kvadratnih. Do kraja zadatka nam je ostala samo i zapremina. Formula za zapremina je baza puta visina. Baza nam je po tekstu zadatka 36 centimetara kvadratnih, a visina je 10 cm. Zapremina će biti jednaka 36 puta 10 je 360. Pi prepišemo centimetar na kvadrat puta centimetar je centimetar kubni i dobili smo sve podatke i rješenje ovog zadatka. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.